pitanje je bilo, koliko sam razumeo, ovo parče vinograda. Eto. Zbog toga ljudi od 2014. godine čekaju da budu ljudi. Ovo je Žarkova objekat kućica. Tu će valjda prođe između. Evo ga put. Piroćanci su vezani za svoje vinograde. Tu im je duša, prošlost, berbe, sećanja, uspomene, ljubavi. I evo vratio sam se gdje sam bio. Drgošina na njivu. Eto što je lepo. Evo ih vinogradi. Dobro, tu sam pri kraju. Evo, tu smo počeli.